se pominju dva od ključnih simbola u ovoj knjizi. Jedna je ta Bernardijeva soba, odnosno garnitura nameštaja, a drugi je ta olupina automobila. I čini mi se da ima, da postoji veza između ta dva motiva, po tome što su u oba slučaja to predmeti koji imaju snažnu estetsku dimenziju. To je jedan stari trkački automobil i jedna izuzetno uspešno dizajnirana garnitura nameštaja. S druge strane, upotrebna dimenzija im je daleko manje bitna, znači automobil je olupina koja ne može se kreće, a taj nameštaj, kako vi objašnjavate, njegova osnovna crta je da je on lep, ali neudoban, nije tapaciran, ima veoma oštre crte. I na taj način čini mi se da izvlačite tu jednu od poruka o tome da je estetsko negde važnije, pošto mnogo puta to provlačite, da junak recimo bira lepotu umjesto politike, pristojnost umjesto borbe za moć. Znači čini mi se da i tu kroz te simbole govorite o sličnim stvarima. Pa ne, mislim, dizajn je uopšte, to je ono, svet je, mislim, mi smo prepravljeni, znači svi su predmeti, imaju tu estetsku dimenziju, znači ništa danas se ne proizvodi bez te ideje. Znači mora sve da ima, da izgleda lepo i da bude da stvara jedan ukus, znači da bi to normalno to postojio nasno radio zašto. Tako da s druge strane i on je dizajn, kako je rekao, kao neka vrsta primenjene umetnosti, prisutna, najprisutnija umetnost u našem domu. Sve je tu savremeno, tako dalje. Tako da sam uzeo ta dva primjera. Da kažem samo, ta Bernardijeva soba, ona je primjer tog visokog modernizma. Znači ona je u stvari u formi geometrijske abstrakcije. Znači nameštaj, ako je u formi geometrijske abstrakcije, on izgleda jako dobro. Mislim, ima tu svedenost, čistotu, sve to. Znači, to je funkcija lepote, a s druge strane nije baš nešto ludo. Nije on jako neodgovoran, ali nije, mislim, daleko je to od toga. On čak njegovi, on nije tapacirao, nego su ploče su tvrde, znači, nemate ono kad sedite u fotelju pa meglo, ono da ovo to nema, to njegove je ta soba. Inače, ta soba se može vidjeti u dosta leksikona, imate je prikazano, kao fotografija postoje te Bernardijeve sobe. Neko nešto... Imate neki komentar, neko nešto rekao? Da, možda ne. Nismo čuli, možete glasiti. Glasite glasnije. Ami 9 je bolji od Mercedes. Sami 9, brate. Ami 9 je bolji od Mercedes. Po dobro, pa možda. To je isto... Udobnije. Tako da je to, mislim, taj... S druge strane, i on govori, u stvari, postoji ta ideja tog upražnjenog mesta. Znači, to je u stvari taj nameštaj koji je više u estetskoj funkciji, u tom smislu ne toliko kao u toj primjenjen, znači koliko on funkcionalan kao neki dizajn koji se može koristiti, znači da se sedi u njemu i da se radi i šta znam. To je bitno, a ukršten je opet sa druge strane sa Mercedesom koji je sa olupinom Mercedesa. Automobil kao taj neki, pa je kažemo jedan od najizvornijih fenomena 20. veka, mislim, znači predmet koji je obeležio 20. vek, on je fenomenalan zato što on automobil ujedinjuje u sebi dve stvari. On je u isto vreme lutanje i stanovanje. On je i kućica, ali sredstvo da se putuje. I to je auto je obično pre svega bitna je ta funkcija putovanja, ali kada on se pretvori u lupinu, on se pretvori u stvari u kućicu, mislim, što i jeste u stvari u ovom slučaju, on jeste skrovište gde se Pišta Petrović sklanja i gde prebiva. I zapravo stanište, kućica je zapravo, ona je na neki način zapravo bliska Teji. Tako roman i počinje ono Tejlo, zapravo kad imenuje se ta lupina kao Tejlo, mislim, govori se o toj praznini, djeci i tako dalje, ona je bliska Teju i na neki način
ukazuje na telesnost, znači na to, na prisutnost. To je ono što je, tako da kažem, nešto realno, to je prostor neki u kome se nalazimo. I tu dolazi do ukrštanja zapravo. Ja imam jednog trenutka, taj junak, on iz projekta, mislim, pošto je dugo u toj ovoj, lupini leži, spava ili šta znam gdje, ona mu se jednog trenutka ima osjećaj kao da mu se popne na leđa, da mu se isprojektuje, on kaže na auru. Pošto je on kao taj neki najbi, ajde da kažemo, spiritista, šta ja znam, bavi se alhemijom. U jednom prvo površnom, tako kažem, prevrednom smislu, znači on je, on pokušava tu da stoji ta dva predmeta kao nešto izuzetno vredno za njega, znači da prenese ovu lupinu kao projekt, koja je projektovan na ovu, da je prenese u sobu. I to ima čak i osjećaj, pa ne može i da se oslobodi to da leže tamo u sobi, ali poslije kad da se zagreje, zaspije, onda to nestane tom lupinu. Osjećanja i tako da se na to prođe. Tako da je, ali posle opet desi se nešto drugo, da nabijela soba bude dislocirana, znači izbačena iz tog stana i ona završava na tom parkingu pored Mercedesa. Znači dolazi do tog susreta ta dva predmeta, koji, mislim, za Frišku imaju posebno, tako da kažem, značenje vrednosti. Sad ću samo da kažem, zapostavila sam podatak da je izdavač doneo knjige, to sam zamolila da kažem. Znači, možete da kupite knjige večeras po dosta povoljnijoj ceni nego knjižari, tu negde pri izlazu, 700 dinara se to trebalo je da kažem na početku. U jednom momentu još pre ste pomenuli junaka i njegovu polnu neizdiferenciranost. Pa nismo u tom momentu dalje nastavili na tu temu, ali mislim da bi trebalo, jer je to isto dosta bitna, dosta bitna karakteristika junaka glavnog vašeg. Isto ste u nekom intervju recimo opominjali kako ste namjerno ga tako formirali da junak ne zna ništa, zapravo on se može čitati iz perspektive queer teorija, teorija roda, ali da on sam zapravo nije priča uopšte, zapravo ne zna ništa o tome kako bi se njegova pozicija uopšte mogla izgledati. Dakle, zbog čega ga i u tom smislu kao marginalca oblikuje, znači u rodnom i polnom smislu. Da, on nije, tako da kažem, tu dobro, mislim, ne zna te stvari, to prije teorije i tako dalje. On nije tu, on zna šta je, mislim, ima tu svest o tome. Mama i tata su mu rekli da je muškarac, mislim, znači kao muškarac je, mislim, ima tu mozak muškarca, ali on, njemu je jasno da on nije pravi muškarac, da mislim da taj problem nije anatomski i tako dalje. I pošto ga privlače žene, on u stvari ima osjećaj i želi da sam se pretvori u ženu, da bi onda ostvario tu vezu, znači žena-žena. I on to i psihijatru i govori, mislim, da u stvari je on žena-žene, što u stvari normalno ne može da shvate neki jasno, pa da su neke gluposti, pa tome. I to, ja nisam želao tu da ulazim u tu teorijsku stranu, da to raspravljam, ja sam pošao, hteo sam to da prikažem iz te neke njegove naivnosti i pištine, znači ono što on kao prosječno inteligentan može da shvati i mislim može da, kako bi rekao, da iz te pozicije vidi neku svoju, neki svoj položaj, situaciju, znači da onda se promeni neku smislu za njega, ne na bolje. I to je to, mislim, on pokušava da promeni pol, ali jednostavno nalazi na nerazumevanje, mislim, jednostavno niko ne može ide na te komisije, ali oni smatraju da je to neozirno, da je on u stvari muškarac, ali takav kakav je i da je to njegova situacija. Tako da je on u nekom smislu, kao što je uopšte kao slab subjekt i slab, mislim, slab lik, on je na tom, i na tom planu isto, tako da kažemo, slab. To je njegova situacija i to je to on mora s tim da se nosi jednostavno
ništa konkretno on tu ne može da razreši. Da je ušao u nekom, njegova situacija se razvija dalje u nekom smislu, tako da kažem, u tom spletu okolnosti i događaje koji njega nose i tako dalje, već kako to posle ide. Mnogo u stvari, on zapravo na neki način ipak ta njegova čežnja prema ženskom se u stvari na neki način razreši onom, to je ono poglavlje koje se zove kada on u stvari otvara najzad tu kasetu. Znate, u Olupini Mercedesa ima kaseta, u toj kaseti on odmah već na početku primećuje da se nalazi neka ružičasta knjižica za koju on pretpostavlja da bi mogla biti vozačka dozvola ili saobraćena dozvola gde bi on mogao da utvrdi identitet vlasnika. Znači, to je isto jako jedan bitan moment, kako je rekao, kada je ta dramaturgija u pitanju, jer on u stvari, roman se razvija u tom smislu i napreduje kako on u stvari stalno odlaže i izbegava da učini taj poslednji korak, da otvori kasetu, da uzme tu knjižicu u ruke i da je otvori i da vidi ko je vlasnik, da znači da razbije tu iluziju. Najverovatnije, živi u strahu, što on kaže da jednog trenutka uzme i da otvori i da vidi jedno onako zadrigo lice nekog direktora. I da tu se raspadne sve. Mislim, znači, čitava priča padne, ali on to ne sme da uradi i to onda se to pomera, tako da kažem, to odlaganje se, to se prolongira, na tamo već prema kraju dolazi to poglavlje kada on, kad već bude deložiran, šta znam, i ta soba ode, onda on, pa onda pronalazi novac u toj kaseti koju mu je Jovanić ostavio i onda na kraju se odluči da ipak jedne noći uzme tu kaselu, knjižicu i da vidi o kome se radi. Ali on to čini u jednom stanju, tako da kažem, nekog polusna, znači nije potpuno svestan toga da li je to stvarnost ili to sanja i prvo jednog trenutka ja sam tu koristio. Freud je imao jednu, ima u tome esej, to je Jovi Cačin je sad predao, to je na trećem programu bilo, koristio je kada je pokušao da objasni taj mehanizam, u stvari kako funkcionuše taj odnos između podsvesnog i svesnog. Na principu je te magične beležnice, znači da postoji to čitanje nečega čega u stvari nema. I ja sam u stvari, isto govorim da ta knjižica koju je Pišta uzeo u ruke ima te folije koje prekrivaju stranice na kojima se krije tekst, ali on kako otkriva, kako okreće folije, taj tekst nestaje, on se stalno gubi. I onda zapravo zaspi i ponovo sanja da ima drži knjižicu u ruci i otvara i pojavljuje se tekst i tu se javlja ta poruka od te male crne devojke koja se u stvari, koja se utopila, u stvari nije se utopila, ona je isplivala na kraju. To je znači sad sasvim fikcija, jedna mislim teška u kojoj on upada i tako da na neki način ima to zadovoljenje da je došao na kraju do tog lika. On ima čak i neke, tako da kažem, mitološke pretpostavke, znači da je to nešto što ide duboko u prošlost, da je to čak taj lik one te mitske pesnike grčke Safo u stvari koja je zagovarala lezbijsku ljubav i da je to u kraju, u stvari on se na kraju susreo sa njom i došao je do nje, znači i ona mu u stvari na neki način vraća mu tu ljubav Pišti. Međutim, on se posle probudi i to sve je ta iluzija, to se sve nestane i tako dalje. Počne ponovo ta stvarnost da ga menja, u stvari to ludilo, to preokretanje, ta dinamika događaja da baca u nove situacije. Već sledeća situacija ono kada on odlazi da promeni te pare i normalno završi u zatvore. Eto, to je, mislim, to je, znači, to je jedna bitna stvar što se tiče te njegove, tog njegovog ženskog lika, mislim, znači da je on, lezbijstvo je neko njegovo, tako da kažem, opredeljenje. On je zato se opredelio, mislim, jednostavno imao je osjećanje za to i želeo je to da postigne i na nekim način je usnuo to i ostvario. Da li ste mogli ono to smatrati da time što oblikujete jednu vrlo netipičnu mušku figuru, znači to kako sada opisujete,
da na neki način je i to neka vrsta komentara na agresivnost, recimo, te apsolutno muške civilizacije, recimo način govoriti o sportu i ne znam, pošto vi niste nikako angažovani u nekom tom bukvalnom smislu, znači ne bavite se tim aktualnim događajima ni na kakav direktan način, ali recimo meni ovaj prosto pristup koji birate isto tako liči na neki komentar na tu temu. Da. Ne znam da li se uopšte razmišljaju u tom pravcu. Prvo, on ima to muško društvo u ovaj. To su muškarci, oni su, da li su oni homoseksualci, što mislim, to u kraju nije ni bitno, ali činjenica da tu žive nekih 6 ljudi, mislim, sa njim, koji su, oni su na neki način slika tog muškog sveta, mislim, znači, ali to je, kako bi rekao, oni su jedna poražena društva, znači, to su svi ljudi koji su bili izrazito muški orijentisani, u tom smislu da su želeli da ostvare neke stvari, da uspeju u tom svetu muškaraca, da se potvrde kao muškarci i doživjeli su svi poraz. I onda su tako poraženi, na kraju završili kod njega, on ih je primio u svoj stan. Tu sad oni imaju, postoji ta neka njihova igra, pokušaj, oni vode te razgovore, i na neki način još uvijek žive u tim iluzijama da će se vratiti, da će se dići sa dna i ponovo da će ući u tu, tako da kažemo, taj polemus muški, znači da će ponovo početi, da će zauzeti, da će doći na te stare pozicije, što je normalno iluzijama, što se neće na te stvari. E tu je, pišta je u odnosu na njih, on, u stvari, njemu je to jasno, on želi na neki način da se oslobodi, on to stalno govori. Njega, oni uopšte, u suštini, oni njih, oni ga uopšte ne privlače, on se njima, nema Bog zna kakav, on to je prisutan kao neki sluša te njihove diskusije, ali on u stvari, uopšte, kako bi rekao, nema neki pravi odnos, mislim, znači kao neki muškarac koji bi sa njima imao bio neku komunikaciju, to ne. Da, oni njega istiskuju iz njegovog prostora, iz njegovog stana, dakle njihov pristup je na neki način, da, oni što je njegov se povlači, dakle, ostavlja ih u sobstvenom stanu. Na kraju, mislim, i njih, vojska izbacuje sve, znači, opet jedna, tako kažem, muška organizacija koja, ima svoje interese i tako dalje, i oni njih izbace kao neki škart otpada, oni svi završe na ulici, mislim, ne znaju gde će posle razilaze se, pišta jedini zna, on ima svoju lupinu gde će da se skloni. I, ali to je, znači, to je taj neki, ta druga strana, mislim, koja je poražena i, mislim, muškarci uvek, normalno, oni uvek završe zapravo poraz i to je njihova sudbina. U tom ratu, mislim, uvek moraju da se slome, mislim, da pišta, on u stvari nije nikad, on u stvari pluta, on živi tu marginu i on je van toga, on, mislim, nikad nije nikakvih ambicija imao u tom smislu da postane nešto, on čak, iako ima, tako kažem, nekih umetničkih, ima neki talent, mislim, on ima osjećaj za umetnost, ima to estetsko čulo, ali on uopšte nikada mu napravio, nije bilo, samo je bio kao počeo da studira istoriju umetnosti, ali on nikada nije imao ambiciju da se bavi umetnošću. Hoće neko možda da se uključi sada? Da, malo smo. Da, i to isto, ne znam, da mi već dosta da ima neko možda nešto da pitaju, da kaže. Hoćete vi samo da objasnite, izvinjavam se, vi ste zamerili taj kraj i Slobodan Vladučić je zamerio. I ja ne vidite, pa bi volao da možda polemišemo malo i da razgovaramo, zašto je po vama taj kraj tako problematičan i kako može da bude problematičan kraj bilo kog uspešnog romana, ako je on poetičan, kakve, u stvari, veze ima kako se roman završava. Jer se roman uvek završava i poenta romana uvek se završava negde ranije u romanu, u svakom romanu. Roman se okončio uvek ranije nego na samom kraju. I vidim da je Slobodan Vladušić, a on mi je nigde bio i jasno zato što ima neke ideološke zamjerke po meni, pošto on u njegov taj tekst, diskus, stalno
se ideologija pojavljuje, pa sam njega tako i shvatio, ali me zanima, baš tek nisam čuo, ali sam čuo da vi imate zamerke na taj kraj, na taj tentagram i na taj njegov odlazak od majke. Šta je tu vama nedosledno, nije konsekventno i tako dalje? Verovatno da su prosto i utisci čitalaca se razlikuju. Meni je negde do tog momenta odlaska u komunu, moj lični utisak je bio jako dobar. Mislim, držalo se priča, uprkos tim sitnim variacijama i skretanjima, nekako je tekla i držala se struktura. Moj utisak lični, znači ne mogu da pretendujem da ja mogu da išta opišem niti da ja kažem da je nešto ispravno ili nije, je da od tog momenta se nekako struktura romana raspada, s tim da postoji jedno poglavlje koje je predposlednje poglavlje u knjizi, znači nije to koje završava roman, nego ono u kom on priča jednu prethodnu epizodu, kada njemu majka poklanja kaput sa kao lepom našivenim na ramenicama, a junak nosi taj kaput samo bez jedne na ramenice. Onda on opisuje kako kad kao ima obe simetrične, nešto nije u redu i on se ne osjeća dobro u njemu i tek kad jednu izvadi, njemu je dobro. Onda kao majka se sekira, kao eto ja sam ga tako lepo skrojila, a ti ga nosiš tako bez veze. Međutim, iz toga izlazi jedan prosto autopoetički komentar da gospodin Tišma namjerno rastura strukturu, to je jasno. Ne mislim ja sad da je to neka greška, nego prosto meni lično čak i taj, sa tim komentarom utisak je negde bio narušen, mislim, nije mi to što priča koja je tekla do te mere nije mi bila dovoljno na kraju opravdana, više sam imala utisak da je struktura kaotična, jer je kaotična, a ne da taj autopoetički komentar može da je u potpunosti objasni i rasvetli, tako da prosto ja kao čitalac kažem da razumem zbog čega je moralo da se raspadne, ali opet to svaki čitalac verovatno da, ja sam probala da opišem što sam bolje mogla svoj utisak, a meni je uprkos tome to veoma dobra knjiga. Kako vi tumačite raspeće i dolazak, raspeće na pentagram i dolazak samog naratora, junaka, kod majke, povrta, to je u stvari ključno, to se na ramenicama. Znate, i najveći romani imamo nešto što čitamo i odmah zaboravimo. Da sad ne nabrajamo te romane. Meni je to bilo važno, meni je to nekako objasnilo njegovu nameru, to se na ramenicama. A ta epizoda u komuni sa raspećem, ja moram da priznam da to na meni nije ostavilo neki, više mi delovalo kao neka travestija, tako ste vi upisali kao travestiju tih religioznih motiva, ali ja tu nisam videla neku čvrstu vezu sa romanom ni sa tim likom, malo mi je to sve otišlo nekakav, prosto ne znam. Razumem, mislim, to je tačno, ja sam normalno problem. I vi ste autor, molim vas, ja hoću da... Možda još neko može da iznese svoj utisak, pa... Zato i ja posljednjam to pitanje. Zoran Ćirić je isto zamerio. Rekao je tri kraja do deska. Kao da je tu u stvari pat, da sam, kako bi rekao, izgubio dah. I da onda nisam znao kako da završim, onda sam smislio da tri kraja. Jer u stvari ima Varma je kraj, Aramenica i Bagatele, to su sve kraje. Da, postoji ona i jeste da se pripričava, ali to je zanimljivo, to nekako sažima i nisam imala problem sa tim krajem, više sa tom raspadanjem strukture i tako, i pretjeranim nekako usložnjavanjem priča. S jedne strane on, to je spogno da tumačim, sad da bi dao švagoš nekom. Znači, on parodira neko ko se razapinje na pentagram, u prisustvu majke, da se vidi da je to simbolički čin, to je parodija na, ne samo na socijalizam, nego na sve pokrete, na prosvetiteljstvo čitavo i na veru u racionalne postupke čovekove. Na kraju isto, to je jedno. A drugo, njegova majka se bavi onaj alternativac, tako ona odlazi u tu komunu, oni reklamiraju taj život, alternativno je tako, u jednom trenutku, narator govori da one to prodaju, naučavaju.
tu njihovu alternativu. Jasno, to je zanimljiv moment. Tako da nema, znači, hoću da kažem, da nema kraja, odnosno, nema izlaza. Roman je užasno pesimističan. Po mom tom. Roman je zapravo se dosta sugestivan i ostavlja prostor da čitalac protumači neke epizode ovako ili onako. Ne daje on neke sad konačne odgovore za kako da se shvati za to razapinje. Ali kako vi tumačite to što njega je razapinio na Pentagon? Kako je to na vas? Kako ne, to nije bilo dovoljno kao... Da. Ali to ja samo da kažem jednu stvar. Roman, ja sam prvo roman završio se kako Pišta Petrović i njegova majka sede i u autobu i putuju za autobu za Niš. To je bio kraj. Znači, ništa nije Parma, nije postao. To poglavlje Parma nije postao. To je naknadno napisano. I onda sam posle video da moram nešto, da to je nedovoljno. Jednostavno, mislim, i onda sam shvatio da jedino mogu da idem u tu neku persiflažu, mislim, neku pogrešnu tako, neku ironiju, i koja bi onda uključivao te neka opšta mesta, tako da kažem, znači jedan kič u suštini, što su to neubedljivo, pa jeste, to jeste neubedljivo, ali ja mislim da ništa drugo nisam mogao da gledam, mogu sam samo da ne napravim to, znači da se odredim na toga, ali mislim da ipak je bilo potrebno to da se uradi i da to je jednostavno neka, neću da kažem da je to sad paradigma, mislim da je to roman, mislim da je u situaciji danas takav, da je danas jako teško napisati kraj, da mislim da on bude impresiv u nekom smislu. Ja sam sad vidio ove neke romane, nema kraja. Evo, na primjer, Uglišni roman koji je odličan, mislim, to nema, u stvari nema tu kraja. Mislim, to ništa se nije, ništa se u nekom smislu, nekog suštinskog prevrata nije dogodilo. Mislim, to je jednostavno, tu smo možda čak i previše dogodilo. Pa ne, ali meni isto to odlično knjiga. Ja isto mislim da je ovdje, ali jednostavno izađe, samo se završi. Nema nikakvog nekog, tako da kažem, završnog udarca. Pa dobro, ovaj brat se odseli u Ameriku, ovaj se vrati, svi se reše, svi da, tu čak ima i previše rešenosti, ali u svakom slučaju... To je... Tako da onda sam... Pošto sam to, morao sam da uradim još ova dva, koje su, jer ovo Bagatele i Naramenca, to je potpuno super. Znači, ovdje je praktično, samo, to je, Bagatele su kostur, ono, skeleton, to je ono samo ta narasla gola, koja je od početka do kraja izvedena, a Naramenica je isečena. Znači, to je krupni plan jedan, znači nečega, koji ima nešto što je potpuno drugačije postavljeno, znači to je samo neki segment jedan sinhronijski, jedan presek u jednom trenutku. Tako da je to kontrastirano i onda Farma koja je u stvari to tralala, mislim, neka smešna, polusmešna priča. Koja zaista nije ubedljiva, mislim, sasvim je to predvidljivo i logično je bilo to. Čim je ono došao, to se na, kako bi rekao, to je ta logika teksta. Znači,